Evo me sa roditeljima, idemo sa Čaletom da popravimo makinu, Astra, 1300 kubika. Šta ti kažeš, papi? Pa, vidit ćemo. Ako bude dobro, viš dobro, ako prođemo... Hoće moći da se vozi, mami. Pa moći da se vozi svi, dobro, način nešto sigurno. Na šta neće? Radilica pukla, a? Nije. Aš, pa auto vozio. Pa vuče ko mrtav konj, neće da povuče na 2 km mu treba da povuče. Evo nemoj tako. Ma šta nemoj, kurac nemoj. Odlično ide 140. Ma ja ovo 80 ne može preći na 2 km beži tamo, ajde beži. Šta si kao obruka, auto? Pa ti si prava bruka, ajde. Ajde beži.